život je... Život je čudo. Kada mi je teško, sebi kažem... Nema veze. Sebi zameram šta? Što nisam ranije počeo sa karijerom. Moji najveći kvaliteti su? Pa mislim da sam jedan tih čovjek koji... koji uživa da bude u krugu svojih prijatelja i svoje porodice. Kada pevam, u meni je... tuga. Interesantno. Brak je dobar i opstaje kada? Pa kada dvoje ljudi nađu zajedničku, to jest uvek neko mora da popusti, ne treba biti tvrdoglav, onda idete samo napred. Najteže mi je da oprostim šta? Pa ne znam, najteže mi je da oprostim možda bi mi prevara neka teško pala. Ne znam. Ljubavna ili prevara da ostavim? Bilo kako, kad te neko izda. Izdaje ružna reč. Šta znači izdaje? Šta znači da nas neko izdaje? Da je uradio nešto što nismo očekivali ili da nam je nešto... Pa i to. Baš nažal. I to u svemu, i u poslu, i u svemu. Nekad te najviše razočaraju ljude u koje najviše veriš. Kako to? E, zato ti teško... Imali smo možda velika očekivanja od njih? Pa, upravo zato ti teško i padne. Da ti je neko ko ti je nebitan u životu, ne bi ti teško padne. Da, da. Zato kažeš izdaje. U budućnosti ili od ovog trenutka nastojat ću da budem kakav? Nastojat ću da budem... Pa nemam šta nastajati, ovakav sam i to je to. I dobro je. Pa dobro je.